čuti, čekaj. Marijana, pazi da ne prođeš kolena. Što je popušeno? Da ne završiš. Ja sam rekla, ja podrazradim, to nema šanse. Katastrofa. Ja njega znam. Zašto ima? Zašto taj Lea radi? Normalno. Marijana, jel pijem utorak? A? Jel pijem utorak? Normalno, i to je normalna stvar. I on radi. Jeli? Alo? Pored koga? Pored koga? Super lepo. Top, ja. Ma meni sve jedno, ja mogu izolaciju. Ne, ona će spavati sa ovom ovom porom pričom. Ali nemaš puserinu za izolaciju. Majo, bolje... To je Marijana. Marijana, puserinu nemaš za izolaciju, bolje da legne u njen krevet. Pa što ti teraš ti da ona ne legne pored mene, razumem? Pa ne treba da legne pored tebe ima ko da legne. Ko? Pa ima ih više. Ja, ide radi ja pomna. A ne, Šopička je gotovo, Majma, Renata Tomovića. A Nataša, prvi gost s desne strane. A prvi gost legla sad radi, to mi je sa mnom. Mogu da vam da kućem opet ću se vratiti, čujte mi nas. Nema više, sve jedno. Moja drugarica. Mi smo čekali ovde, čekamo od 4 do 8. Da, do 8. Nema, nema keksa. Nema keksa, okej, dobro. E, nema sigurno keks. Ma on, ja mislim da... A moja, samo da me zanima jedna stvar. Važi, važi, važi. Zašto mi nisi ponovno ovo majicu što sam ti rekla da mi kupiš? Zato što mi je bila muka. Ajmo, idemo svi zajedno. Muka ti bio, što nije... Nisam imala vremena, eto. A što nije donala ispred kuće, ono? Pa, htjela, ali ja nisam mogla. Ja nije, ja sam probala, ne ono. Brzo, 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 hladno, ajde. E, moguće da nisi... Pa ne, mogu, brate. Je ti hladno, Nikola? Jeste. A? Točno, brzo mi pričam za Lilu. Aj, ovo, brate. Ispala sranje večera, zaprati. Kako mi je drago, to je hladno, hladno, svaki dan. Počulo sad, ja. Počulo je hardcore sad. Uje, gde si ubegel? Uje se... Na ovom brdu. Opa, majke, od kad si... A kad izađemo, živjet ćemo zajedno. A nisi bilo ubegel, ti si fazao mjesec dana, jeli? Mjesec i po. To ti pričam, brate, mi kad sam ušao za mno nisi bila, brate. Pa bila sam kod njega. A tako? Brzaš, kaže on, sjedi s društvom tamo, tako mi je rekao.